Danas smo bili negde oko 10. Tako je. Tad je bilo negde... Tad je bilo negde oko, kako rekao smo sada... Ispod 10. Pa negde oko 10%. Da. Negde oko 10%. Kako je situacija sad? Situacija je sada trenutno ima oko 320 izašlih, do sada znači. To je u procentima od upisanih? Pa to je od 887... koliko se dohvatilo, negde oko 30%, tako? Pa, otprilike tako. Da. E, stariji više dolaze ili imaju... Pa, dolaze i stariji, dolaze i mladi, otprilike kombinacija neka, da. Je li bilo nekih problema posebno? Nije bilo nikih problema, za sada sve teče u najboljem redu. Jeste imali zvane i nezvane goste? Nismo. Niko nije dolazio? Niko nije dolazio, od ekipa koji su se najavili, ovi posmatrači sa strane, imamo još uvijek najbolje da treba da dođu, niko se nije još uvijek pojavio. Još uvijek očekujemo kao i prošli put. Sve tače po planu? Sve ide tačno po planu, da. Jeste imali bolesne koje je trebalo... Imamo ukupno 9 osoba koje su bolesne ili sa nekim invaliditetom. Vaši su išli ili će ići? Idu, čekamo, fali nam jedna potvrda za izlazak van izbornog mesta. U pitanju je potvrda za... izbore za narodnog poslanika Republike Srbije. Čekamo tu potvrdu iz opštine, evo malo pre se čuva sa njima, potvrda treba da stigne i ljudi treba da izađu na teren.